Poštovani gledalci, dobro jutro, dobrodošli u jutarnji program. Danas je ponedeljak, ne žurite sa izlaženjem napolje ako stvarno ne morate, jer napolju vas čeka i kiša i hladno vreme. Koliko hladno, evo, to će nam reći Sanja, malo pre sebe pomenula Belović, koja je u centru Beograda. Sanja, dobro jutro. Sanja, dobro, hladno je. Sad ćemo ovaj pokušati za koji trenutak ponovo će nam se javiti Sanja. Evo, kao što ste vidjeli napolju, i mračno je još uvek i kiša pada. Međutim, možda padne i sneg, ali to znamo sigurno da neće biti ovde u gradu, možda na planinama. Ana Reljić će nam reći sve detalje. Ana, dobro jutro. Dobro jutro, Dušice, i tebi. Dobro jutro, naravno, i svim gledanjima. Hvala, Sanja. Eto, kiša će polako i prestati da padne. Osvanuće dan, a budimo se uz muziku. Dobro jutro. Bile nekadašnji ukrasi Banje Koviljače, danas su uglavnom oronule i pred rušenjem. Odluka vlade Srbije s kraja prošle godine da 9 vila u Banji Koviljači dobije status spomenika kulture daje nadu da će one, kao i preostale, biti sačuvane i povratiti nekadašnji sjaj. Odlična stvar. Hvala vam. Odlična stvar. Kakva je trenutno praksa? Je li imate uopšte vi te podatke? Je li se povećava broj onih koji zamenjuju tu novčanu kaznu zatvora? Hvala mi za ovo pitanje. Zdravljam vas. 8 sati i počinje naš jutarnji dnevnik. Poštovani gledaoci, dobro jutro. Nastavljamo jutarnji program. U poslednjih pola sata našeg programa družit ćemo se sa Kolibrijem, Hor Kolibri, naši najmlađi gosti, naš najmlađi ansambl. Oni će 22. marta imati veliki. Danas će u prisustvu najvišeg državnog vrha biti obeležena 3. godišnjica Univerziteta odbrane. Pre toga biće potpisani sporazumi o saradnji sa srodnim univerzitetima u Evropi, a u zgradu Kolibrići i dalje žive. Eto. Dakle, sad ćemo da pevamo divnu jednu pesmicu. Samo da kažem, 22. mart, koncert Dom sindikata. To je još jedna stvar. I šta nam sad pevate? Uvek divan dan. Hvala vam najlepše. Uvek divan dan jeste sa vama. Hvala vama što ste došli. Prijatan dan, evo, uz Kolibrić.